Wow, nisam znala da je podvodni svet tako lep. Neverovatno. Što? O ne, ponestalo mi je čipsa. Kako to? O, gladnila sam. O, hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. O, šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmatati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu? Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum, fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam, prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula. Pa to je fil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan. Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena? Bravo. Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je.
Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, a je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super. Ćao, drugari! Samo nemojte reći da još niste čuli za igricu Multidosort. Ja obožavam suši i krofne. Igram tu igricu svaki dan. Pridruži mi se, bit će zabavno. Dakle, vaš novi zadatak je robot. Dobro, Miley. Sad ću ga napraviti. Treba će mi ova pomoranđa. Daje puno energije i snage. Sad ću je lepo iseći. Zatim limun i kiwi. Odlično mi ide. Mislim da će se unuci jako dopasti moj robot od voća. Prvo treba iscediti sok. Tako je. A zatim ću dodati želatin i promešati sve. A sada mogu sipati sok u kalup i napraviti žele bombone. Ostalo ih je samo ohladiti. Da, tako je. Sad ću ti pomoći. Nemoj, Quentine, pobrini se bolje za svoje jelo. Dobio sam jednu zanimljivu ideju. Imam u rancu puno slatkiša. Da, imam ovakvog robota. Sad ću ga ukrasiti čokoladom. Tako je. A ovo ću ostaviti sebi. I još malo. Eto, gledajte, završio sam. Bako, vidi šta sam napravio. Šta to šef radi? Ovaj detalj ide tu. Vidim da ste šokirani. A ja još nisam završio. Dodat ću par detalja od marcipana. Ovo su ruke. Ovo su oči. A ovo su nogice. Znate, odlučio sam da stavim još i srce. Uši i osmeh. To je to. Kako vam se sviđa? Ja mislim da je to savršeno. Nije loše. Bravo, šefe. Dakle, moje bombone su već spremne. Stavljam ih na tanjir i to je to. Wow, svaka vam čast. Prvo hoću da probam čokoladnog robota. Da. Obožavam čokoladu. Tu su svi moji omiljeni slatkiši. Hvala puno, brate. Baš mi se dopao tvoj poklon. Da, idemo dalje. Wow, žele bombone, baš su slatke. Ovo je pomoranđa, ovo. Kako je kiselo. Limun. Ne. Neću to više jesti. Dovoljno mi je bilo. Wow, ovo je robot torta. Da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Ali pobedio je Quentin. Čestitam, brate. Baš sam se trudio. Svaka mi čast. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo.
Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. A bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super. A bilo je dovoljno čak i za krov. A gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi. A vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. A koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom? A bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moja je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moja torta je bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija. Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. A moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijatno, mala? Da, prijatno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. Da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Šta će biti ovaj put? Sad mi se jede sendvič. Dajte sve od sebe. Okej. To je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sendvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno. Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb.
Divno. A preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. Da, divno. A preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. A kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće, sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam vidjela toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. I ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. Ovaj put mi se jede sladoled. To nije teško. Treba razmisliti. Imam jednu ideju. Hoću da iznenadim malu. Ja sam zlatni dečko. Dakle, uzet ću zlatni kornet. Kako vam se čini? Jao, šta to tako sjaj? Oslepela sam. Gde je moj mikser? Da, evo ga. Dakle, stavit ću paradajz, zatim limun, brokoli i samljati to sve. To je to. Miris valjda nije loš. Sad ću to sve sipati u kalup. Odlično, šta dalje? Bako, dalje sve treba zalediti. Tačno. Kako brzo. Hvala, dušo, šta bih radila bez tebe? Skoro sam završila. Ostalo je otvaračem izvaditi sredinu iz šargarepe. Tako je. I moj kornet je spreman. Ostalo je dodati zdravi sladoled i baka je završila. To je najzdraviji sladoled na svetu. Jel vam se sviđa, šefe? Šta? Ozbiljno? Bako, učite od mene. Uzet ću sladoled od jagoda i staviti ga u moj zlatni kornet. A preko ću sipati preliv. Preliv je također zlatan. Da, neverovatno. Gluposti. Zdravi sladoled. Zlatni sladoled. Zdravi sladoled. Jo, kako ukusno. Šta? Već ste završili? Šta da radim? Imam ideju. Da. Obojit ću čokoladom zidovi.
Tako je. A zatim ću sipati mlijeko unutra. O, da, to mi treba. A zatim ću sipati beli preliv. Ubacujem štapić. Mešam to sve. I ostalo samo zalediti moj sladoled. Još malo i... Gotovo. Može se vaditi. Joj, kako teško. Ali uspjela sam. To izgleda divno. Prijetno. Oho, kako veliki sladoled. Što? A je li to zlato? Nevjerovatno. A ovaj sladoled izgleda baš čudno. Dobro, probat ću malo. Uj, ne, to nije sladoled. Odvratno. A sad ću probati ovaj zlatni sladoled. Izgleda jako skupo. Wow, nisam znala da je zlato toliko ukusno. I vreme za posljednji najveći sladoled. Joj, kako teško. O, da, neverovatno. Oduševljena sam. To je pobjeda. Čestitam. Šta? Pobedila sam, stvarno? Da, to. Ne, neću preživjeti. Nešto ukusno? Naprimjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da, bako vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijetno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam.
To je prelepo. Pobedio je, šef. Čestitam. O, da. Merci. Jeste već čuli za našu novu igricu gdje treba skupljati suši, krofne i još puno toga? Da, pobedio sam! Pridruži mi se i instaliraj igricu Multidosort u Google Playu ili Apple Storeu. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. A baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, a brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumijem. A mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, a zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris! A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećim je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce, zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajuj, šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio, svaka mi čast. Evo, šta? Katastrofa. Palačinke su nestale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Bravo, šefe! I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow, kako zabavne palačinke. Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow, kako slatka srca. Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow, palačinke sa bombonama. Ozbiljno. Sad ću probati. Wow, oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jau. Tako sam gladna. Spremite mi, molim vas, ukusnu pastu. Jel može? Dobro, draga. A može? Znam. Mogu uzeti instant nudle i preliti vrućom vodom. Da.
To će biti brzo i ukusno. Eto. A bako, kako ti se čini, jeli? Kako si pametna, Nancy? Ali ja ću napraviti domaće špagete. Prvo treba razvaljati testo i seći od njega slatke figurice. Na primjer medu, srce ili smajlić. U stvari imam bolju ideju i seći ću naziv mog omiljenog kanala. Kako vam se čini, šefe? Bravo, to je genijalno. Dakle, moram se i ja potruditi i smisliti neku originalnu pastu. Znam, napravit ću šarenu pastu. Mala će biti oduševljena 100%. Nancy, kako si ti? Sve u redu. Sad ću dodati u svoju pastu što više topljenog sira, jer ga i sama jako voli. Nadam se da će se i sestri dopasti. Promešat ću pastu sa sirom i to je to. Zanimljiv recept. Ja ću pomešati španać, maslinovo ulje i pasulj sa sirom. Da, tako ću napraviti veoma ukusan sos za pastu. Sama sam ga smislila. Eto, gledajte. To je divno. A sada mogu staviti svoje špagete. I to je to. Nije loše, bako. Ali ja ću ukrasiti svoju pastu škampama. O, da. Prijatno, draga. Wow, hvala vam puno. Probat ću prvo ove nudle. Miris je zanimljiv. Pa ništa posebno. 100 puta sam jela takvu pastu. A kakav je to zeleni sos? Nije loše. Wow, kako lepa pasta. Pitam se kakav ukus ima. Wow, to je predobro. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je šef, da. Ja, to, najbolja sam. Jeste čuli? Šta? Unuko?